Švedska i Finska danas popodne. Niko i ne pretvara da vodi pregovore o miru i ovo je sada Erdogan pokušava da stvori utisak da je još sve moguće, da je moguć mir. Posle Aleksandra Vučića stigla delegacija u kojoj je američka. To je bilo juče, potpredsednik odbrane je tražio, zvao Šojgu, a tražio neki prekid vatre, ali premijer, nećemo se tako često tuširati, nećemo toliko grejati i tako dalje. Zašto mi ovo rado uspelo, iako se Zelenski direktno umeša u te izbore i pozivao ljude da ne glasaju? Vidite što to gladi kad govorim. Znači, nama govore kod nas neće biti glad, ali će u svetu biti glad. I to je meni neprijatelj. Pominje se gostovanje juče i ona je to nazvala vrhuncem licemerja. Pominjala je da samo u slučaju Srbije nema pomena. Zaboravila sam također jednu važnu temu. Videli smo za ovo što Putin poručuje Evropi da je počinila ekonomsko samoubistvo. Ja mislim da Putin zapravo i on se uključuje u propagandni rat i on pokušava da pošalje poruku građanima onih. Gledala juče kod vas i to mi je bilo zanimljivo. Znači u ponedeljak ja pomislim, čekaj, da su trostruko bolje, pa i ovi žive lošije što su uveli sankcije, neke sile. Ali to pokazuje koliko je, pravo je neko ko je rekao, propagandni rat je možda najvažniji rat. Postoji, naravno, kako se postavlja glas, da se ne oštete glasne žice, da se ne optereti grlo i da se nauči tehnika disanja koja je važna za mnogi biološke procese u organizmu. Dakle, motivisani su veoma tako, to je važno. A ono što moramo da spitamo, ko je tu uspešniji, devojčica, dečaci? Mislim, sad glupo je možda pitanje o čemu se tu sve konkretno radi, šta možemo sad reći. Pominjala su se ta dva klana, ima ih očigledno više. Upravo tako, Sara. Delovanja kada su, da kažem, možemo reći, u velikoj meri uzdrmani i te tone više ne... Iz zatvora koji se nalazi u Beogradu i izvesnog MM, opet ćemo reći inicijale, državljani Srbije u pitanju. U tim, komu ste me malo pre pitali, koliko su opasne te grupe. Najbolji primer, kako sam i rekao na početku, deluju i na teritoriji, u narednom periodu i još neka, prema mojim saznanjima, ubistva, ta kriminalna, budu rasvetljena i to je dobro. Od tebe, Mladine, ali da razgovaramo i o situaciji u susret derbiju, policijske pripreme za večerašnji derbi. Imali smo na poslednjoj utakmici sa večitog fudbalskog derbija, naravno imat ćemo i sutra u Novom jutru. Sad ne razumemo se svi mnogo da se ne biste grejali, ne znam ono koliko će da se kupaju, koliko ne. Možda bi trebalo, ipak svako može da uvede termin. I hoćemo s ove kamere, može i s ove. E, tako volim, kad je na zvaničnom sajtu Nemačke vlade objavljeno je da je povod za današnje sastanke u Berlinu dalji razvoj međunarodnog statusa Srbije, odnosno takozvano Kosovo u pogledu približavanja Evropskoj uniji. Prema rečima evropskih diplomata očekuje se kao rezultat spremnost obe strane da nastave dijalog u Briselu. A šta Srbije može da očekuje od razgovora predsjednika Aleksandra Vučića sa nemačkim kancelarom Šolcom? Šta od sastanka sa Aljbinom Kurtijem i Lajčakom? Biće to samo jedno od pitanja za moje goste. Pričat ćemo i o ukrajinskoj krizi koja se prelila i u ekonomski i energetski sektor, pre svega u Evropi. Sa mnom su diplomata u penziji Zoran Milivojević, stručnjak za bezbednost. Došli, Žikice. Ovo je lepo ovako, zato što sam ja... Da se izljubimo. Da, da, može. Dobro mi došlo. Srećan ti rođendan, ja sam čuo da ti...